Sačekat ću još 3-4 dana pa ću se onda obratiti javnosti i ukazati na sve šta se i kako se zbivalo. Dakle, predosjećao sam da treba da se obesim. Nešto mi je govorilo, obesi se, obesi se. Polako, polako. Ti si lud, liku. Znači, treba ti profesionalna pomoć, da ti drugarski kaže. Znači, odstupi, leči se. Bez zezanja, nisi normalan. Dobro, ne morate, sačekat ćemo, ovaj, ne trebaju vam sada puškice. Volela bih, ako mi dozvolite, da vas pitam neke druge teme vezane za unutrašnje stvari. Obesio bih se, ovaj najveći lustar ovde.